Dobro, dragi gledalci, dobro jutro Srbijo. Evo i ovog ponedeljka smo sa vama, želimo vam lep početak radne nedelje. Dobro jutro gospodine Mariću i dobro jutro želimo Milanu Uraševiću, pomoćniku glavnog urednika Kurira, da krenemo ovo jutro u sportskom duhu i sa sportskim pričama. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, Orlovi pregazili Estoniju, to je tekst u Kuriru. Bili smo se uplašili za igru naše reprezentacije, ako je to gotovo prva postava, obrukali se protiv Grčke. Dešava se, zato je sport najdivnija stvar na svetu. Ali nekad gubimo do duše. Pa je bilo stani pani sada, gde smo izgubili, bilo bi ugroženo svetsko prvenstvo. Ovako su se izvadile fleke i možemo da se nadamo da ćemo ispred Izraela završiti kvalifikacije i otići tamo gde nam je mesto. Tako da za sad ide sve po planu. Zvezda se sprema. Pa Zvezda je centralna tema. Vučić je posjetio u Kini i Zvezda. Tu su negde barabar po novinama. Ja imam rešenje da Đoković ne sedi na tribinama, nego da uđe na teren. Malo je ovo što se znoje do sada. Ne, malo je. On se sve ovde... Bio sam u subotu. Zvezda je igrala sa Surdulicom i došao je Nole. To je bio centralni događaj. Više su gledali sa zapada ka loži da ga vide, da ga slikaju, nego što su gledali dole, iako je bilo 6-0, ali dobro, Nole je Nole. Zvezda tek treba da se vrati. Ja ne znam da on ima pravo da igra za Zvezdu. Pa nisu ga licencirali, ali ne nekim profesijskim. Ali neke anketiraju ljude, ja mislim da bi onda pravo odmah... Ne bi se bunio ni Terzić, ni Milojević, da imaju nekoga čisto za return. Ali veliku podršku, daje Zvezda za tebe samo nebo granica? Pa dobro, sad je euforija, još 24, malo više, 48 sati. Vidjet ćemo šta će biti posle Napolija. Zvezdina grupa najteža, verovatno, koja je mogla da dobije, ali mislim da su rasterećeni momci, znaju da nemaju opterećenje rezultata, nikakav pritisak. Ali mi, evo i na svjetskom prvenstvu, kad igra reprezentacija protiv velikih reprezentacija, mi smo igrali odlično. To ne sad, nego uopšte. Jedino ovako, kad je dan odluke protiv nekih manjih, tu smo kiksirali. Pa dobro, da li mentalitet ili nisu dobro trenirali? Ali reprezentacije, evo, ja sam bio na poslednja 4 svetska prvenstva sa izuzetkom Brazila 2014. Svedočio sam našim utakmicama, da li smo bili Srbije, Crna Gora ili Srbija. Kad god dođemo tamo, šta se desi, ja ne znam, ne liče na sebe. Oduzmu nam se noge. Pa ne znam, ona Švajcarska u poslednje minute, tu je sve krenulo nizbrdo, sad će trebati 5 godina da se vratimo, da zaboravimo na te rane. Pa kad dođe novo svetsko prvenstvo, nek nam je Bog u pomoći. Je li u proseku treba 5 godina da se stres prevadi? Pa ne, na 4 je svetsko prvenstvo, ali nam uve treba... Znam to, ne, ali nevolja je što mi propustimo po 8 godina. Pa dešava se i već. I čak i više. Evo, Holandija nije bila na posljednje 3 velika takmičenja. Šta će ljudi, igraju i dalje, fino. Žive ljudi, bez stresova. Mi pridajemo malo veći značaj, malo smo temperamentniji od njih. Čekaj, nije valja da ti smatraš da ne bi mi trebao da idemo na svjetskom prvenstvu, da se ne sekiramo. Kad će naši ljudi da vide naše u inostranstvu nego tad na svjetskom prvenstvu, to je praznik tamo, 32 nacije, to je karneval. Ali, iako gospodin Marić, ne da pomenem, ja i dalje dajem na značaju pod navodnicima i sudijama na toj utakmici sa Švajcarcima. Pa, vrlo su oni učestvovali u svemu tom. Dešava se, evo sad će Zvezdi sutra da sudi Poljak koji je oštetio Šveđane protiv Nemaca. Ne znam da li Šveđani dan danas pričaju o tom sudi. Mi ćemo pričati. Ajde da pričamo i o njemu i o ovom našem. Ali evo Mitrović koji se pokazao dobro na svetskom prvenstvu, sad je Chelsea ga uzima. Dobro, to su spekulacije, nema nikakvih transfera do zime, ali čovek je najbolji strelac premier lige. Sad nije dao gol do duše igre protiv City-a, najboljeg tima u Engleskoj jednog od. Ali kako igra čovek, drži nas u ovoj ligi nacija, 3 gola na 2 utakmice. Trebalo bi mu stvarno čestitati i zaslužio je dečko da igra u top klubu posle Anderlehta, Newcastle i Fulama. Mislim da prvi špic naše reprezentacije treba da ima klub. Jesi ovde pominje cena? Pa ne bi trebalo da ide ispod 15-20 miliona. Za Mitrovića je to neka sigurno realnost. Kako on može, čovjek koji daje golove 15-20 miliona, a Sergej Milinković-Savić 200 miliona, 150... Sergej ima boljeg menadžera. Pozdrav za Matija Kešmana. Pa čekaj, ti recimo za jednog Sergeja može da se kupi 10 komada Mitrovića. Gotovo čitav. Meni bi samo bilo zanimljivo da mi daju one apoene od 500, ono najviše od 500 evra, pa da izbrojimo Sergejev transfer, koliko bi to vremena uzelo ručno da se broje. To je meni fascinantno.
ne znam da li ću ikad vidjeti te pare na TV-u, kamoli da... Međutim, on je svoju cenu srušio na svjetskom prvenstvu. Jeste, rušimo i svi mi pomalo i dižemo cenu. I čekamo sljedeću priliku. Vratimo se, Sergij Mladi, i on i brat, veliki talenti. Mi smo prošle nedelje postavili pitanje tvojim kolegama koji su urednici sportskih redakcija u drugim listovima. Da li nekad su se novine čitale od pozadi, od sportskih strana, kako je to sada? Nekad su se novine čitale od pozadi, danas se ne čitaju uopće. Pa ne znam, ja ih čitam od pozadi, to mi je valjda profesionalna deformacija, nekako volim ove rasterećujuće teme. Pa neko drži da sebi drži od pozadi. Pa tako je. Kao u ovim arapskim zemljama. Baba za dedu, deda za repu. Pa da. Ja, kad ste kod arapskih zemalja, pa to je pakao, stvarno ljudi nemaju alkohol da piju, ne znam kako oni žive tamo. Mislim, stvarno, ono, pričao sam sa nekim prijateljima, žive u Kuvajtu, pa to je snalaženje, dovijenje, šverc, crni market. Stvarno, saosećam sa tim ljudima, okej, Arapi, ako stvarno naučili su tako da žive sve u redu, ali naši, mene duša zaboli kad ispratim prijatelje u Kuvajt, znam 6 mjeseci da će tamo jadan da vene, i onda kad dođe ovdje ne liči na sebe. Čekaj, sad ima rumenilu u obrazima zdraviji. Ti žališ naše ljude koji žive u Kuvajtu, iako im zavide svi, jer su plate ogromne. Kako ima šarena laža, ma nema šanse, ne kažem da je ovdje... Raj na zemlji, ali stvarno otići. A dobro, ali oni kad dođu ovdje na letovanje ili na zimovanje, oni se ne trezne, pa onda nek rasporede. Ne mogu da razgovaram ni sa kim dve rečenice, čestito da prozborim to sve ludo, ali dobro, šta da radim, sami su birali. Nama je lepo ovdje, šta ću. Za vikend je bilo sportskih priča, o tenisu nismo pričali, Davis Cup. Pa da, promenili su takmičenje posle ne znam koliko decenija. Davis Cup više neće izgledati kao što je nekada bio, kao što ga znamo svi mi. I ovo je bila ulaznica za taj glavni novi turnir gdje će najbolje igrati jedni naspram drugih. Tako da je ovo sa Indijom, iako naravno ni igrao Đoković, bilo vrlo važno. Pa su ovi mlađi i neiskusni uspjeli protiv Indije da izguraju sve. Znači, što se sporta tiče, u našoj zemlji stanje redovno, sve je u redu. Stvarno, nemamo ni šta da se poželimo od futbala, košarke i tenisa. Ne znam, možda neki manji sport. Bronza, vaterpolista, naučili smo na zlat. E pa to, vaterpolisti, to ta bronza je red veličina, kao da smo u futbalu uzeli, ne znam, da smo igrali polufinale svjetskog prvenstva. Savić je kad je odlazio sa reprezentacijom u Berlin, rekao, ovo je tim koji će igrati 2024. na olimpijskim igrama. Znači, to je za 6 godina. On sada uspeva da sa tom generacijom, gdje je ruku na srce, ne znam da li 90% stanovništva zna više od pola tima, uspeva da bude treći i to je izgubio na 1 gol sa Mađarima. Tako da to što radi Savić i što rade vaterpolisti, zaista kapa dole, ne mogu da nađem nikakvu paralelu da iko tako... Šta misliš, da li ljude više interesuje, reality ili sport? Koga? Ljude? Da, u svojom. Reality, naravno. Ne znam sada kada bi pobednik reality izašao na balkon, gde bi bilo više ljudi, ali ovo što se piše... Pa evo, recimo sad, da se pojavila Kija na stadionu i Novak Đoković, ja mislim da bi više Kiju gledao. Sve kod njena autogram. Definitivno. Čekaj, ipak ili... Ne slažem se, mislim da... Jedan sumrak... Ne možemo da bežimo od realnosti, možemo da imamo, da više volimo mi sport ili reality, da se složimo... Niš kao ljudi koje vreme pregazilo i tako... Nema, ljudima je dosta stresa, to im je beg iz realnosti u reality, definitivno, da mogu malo da gledaju nešto ono rasterećujuće. Doduše ima i tu u realitima svega i svačega, ali da ih zanima, zanima ih. Pa evo, pogledajte, evo mi danas izlazimo sa dodatkom. Evo recimo, vi sada imate neki sportski dodatak, to niko ne bi čitao. Imaćemo ga sutra, Bože zdravlje, posvećeni Zvezdi Lige šampiona, ali ovo nam je redovni, svakog ponedeljka prepoznajemo tržište, hoće ljudi da čitaju, dajte mu nešto ko će čitaju. Jer evo, znamo situaciju da ovi dodaci realiti su često uzbudljivi nego sami realiti. Dobro, mašta je čudo. Drugo, ono mora se gleda 24 sata. Ovo je prelista. Ovo se prelista. Ali dobro ste rekli, mora da se gleda. Nije, pa to je obavezno. Ali recimo, ako nas neko preslišava, dovoljno da pročitamo. Pa nešto uz kaficu samo, ko je tu s kim. Evo ovo, ko je s kim da... Ako polažemo ispit, kako mi ste preslišali? Ako idemo na ispit, jel? Pa da, evo recimo, ako ne pročitate ovaj zadatak reality, u bilo kojim novinama, u Kuriru ili Srpskom telegrafu, Informe, svaki ima svoje,
Ti ne smiješ da izađeš na ulicu. Ti ne možeš da se snađeš u kafiću, ne znaš o čemu da razgovaraš. Kako temu da započneš da... Pa ne znaš šta, pričaš o Novaku Đokoviću, ovi te gledaj čudno. Kakav Novak, to beše taj. Ne, pa to je stvarno strašno. Pa nije strašno, šta da se radi. Ima lepih slika, makar mladi su ljudi, ako ništa drugo. Evo jedna naša voditeljka u akciji. Jel da? Ovo nešto s jezikom, čekaj, šta je ovo? Reći ćemo samo inicija. Čekaj, ovo naša. Pa vi najbolje znate. Čekaj, ovo isplaziva jezik, šta radi svojim jezikom? Možda neko pismo šalje pa su u nezgodnom trenutku. Ne, da, možda da zalepi ili ne znam šta je. Ja ne znam šta je ovo. Koje su još teme koje su u kuriru? Neće možda naše voditeljke ovdje da izgleda. Ja ne znam šta je ovo. Ne, to su ove koje su iz realitije. To su vrata najbolje na svetu za popularnost. E, koje su još teme u kuriru ovog jutra? Pa danas smo izašli sa ovom temom o sinu pokojnog generala Badže, da ga dovode u vezu sa još jednom filmskom pljačkom, bivši muž Mire Škorić, sadašnji muž Bojene Bajrušević, da je isto odnet cef i silno zlato. Još uvijek se zločin vodi kao nerasvetljen, ali postoje indicije da je, kao što je opljačkao vlasnika Granda, da su na sličan način izvedene pljačke, da se zapravo mumificirao čovjek, ostavio samo prorez za oči. Ali čudan je i njegov otac koji pričao se kad je ubijen u restoranu Mama Mia u Beogradu, da je pored njega nađena neka torba sa 750.000 da li maraka. A maraka u to vreme. To je bila ogromna količina, da je tu bio šef carine, jedan od šefova. Nikad više nije pomenuta ta torba. Onda umeđu vremenu je otkriveno da taj poštenjačina na čelu srpske policije ceo rat je prodavao cigare Naseru Oriću u Srebrenici i zato Srebrenica nije ranije osvojena. Ko zna šta se tu sve dešavalo? Evo, to je sa oca spalo na sina. Pa sada moramo poštovati pretpostavku nevinosti, ali indikativno je da se dovodi u vezu, eto, sa sve većim brojem pljački. Čovjek se bacio na neku specijalnost sad. Ako je kriv, šta da mu radimo? Hvala najljepše na gostovanju u našem jutarnjem programu. Hvala što ste me pozvali i srećan ostatak dana. Hvala najljepše također. A sada je vreme da čujemo i najvažnije vesti iz zemlje i sveta.